ispričat će nam naš sveži Tripla Fauna menadžer Ivana Stanković. Molim vas, jedan gromoglasni aplauz za Ivanu. Hvala za ovo Tripla Fauna. Uvijek. I namere. Dobar dan, je moje ime. Čuli ste, zovem se Ivana Stanković. Dolazim s juga Srbije, iz Leskovca. Ja volim da mislim o jugu kao autohtonom području za uzgoj palmi. Pa sad, molim sve ove buduće palme s juga, ustanite. Jug palme, ustanite. Pogledajte ove ljude, oni će biti ovdje na bini. I slavit ćemo, molim vas, branje, ustanite, glasovnice, ustanite svi. I jug Srbije se podigao gore u Vojvodini. Imamo buduće palme u Vojvodini. Hvala vam svima. Ja sam psiholog po struci. Mnogo davno sam počela da studiram. To je bilo pre 40 godina. I nikad neću zaboraviti prvi dan i moj odlazak na fakultet. Još u petom razredu sam nekako znala da u životu želim da najpre pomognem sebi da se dobro osjećam u svojoj koži uvek. Jer ponekad to i nije bilo tako. A onda sam imala želju da pomognem drugima. Zamislite, ja sam u petom razredu žela da radim kao Lito. Nisam znala da postoji, nije ni postojala. Zato sam toliko zahvalna Geriju da je stvorio ovu mogućnost i privilegiju da pomognemo sebi, da pomognemo drugima, jer ja sam to dobila u mom životu. Hvala Geriju. Na putu do fakulteta prvog dana razmišljala sam da li ću dobiti tamo ono što mi treba. I nekako sam imala neku unutrašnju molitvu, a onda to sam videla jednom u crkvi, jedno koje je mnogo puta pomenuta, a to je: Bože, daj mi strpljivosti da prihvatim stvari na koje ne mogu da utičem, daj mi hrabrosti da utičem na ono što mogu i mudrosti da pravim razliku između ta dva. Prolazila sam pored knjižare Nolit i u tom trenutku sam ugledala tri naslova. To su prve knjige koje sam kupila pre ulaska na fakultet. Autogeni trening. A onda sam shvatila da me to vodi do tajne vrata uspeha. Onda sam shvatila, tek sada, posle toliko godina, da u stvari, kad god slušamo svoju intuiciju, mi smo u direktnoj telefonskoj vezi sa Bogom. Kaže Florence Clavershi, kada slušaš intuiciju, u stvari slušaš Boga, on ti tako šalje poruke. A kada se moliš, ti Bogu daješ poruke. I tako, posle mnogo godina, meni se desila još jedna situacija koja me je približila tome da budem ovde i iskoristim ovu šansu. Imam jednu ćerku, ona je tada bila predškolskog uzrasta, letovale smo i otišle na more sa jako skromnim budžetom. Inače, živjela sam, pa sad ja ne znam da li je to vama blisko. Puno sam radila, a nikad nije bilo dovoljno para. Imala sam utisak da radim, ponekad malo udahnem, to je bilo onako, hej. I sve tako samo malo radim, onda, hej. Ne znam da li imate utisak da baš dišete dok živite, ili samo pomalo hvatate vazduh, tek da se ne ugušite. Ja sam imala taj utisak. Često sam imala utisak da sam zaronila, pa onda ronim, a onda udahnem i opet ronim, radim i nikad dovoljno onoga što treba. Šta je to što treba za život? Pa naravno, para, dovoljno vremena da mogu da budem s ljudima koje volim i
zdravlje. Na tom letovanju sa mojim predškolskim detetom šetale smo šetalište 5 danica, onako i svako dete imala svoje želje, a ja sam brojala šta će posle tih želja ostati i za još koliko dana imamo para. Na kraju, pred povratak u apartman, ona je tražila palačinku. Ta palačinka je bila presudna, jer sam znala, ako je kupim, neće biti dovoljno para za ostalo. To je palačinka koju ona pamti dan danas. A ja sam tada rekla, Ivana, nikada, nikada više ne dozvolim da se takve stvari desi. I onda sam trampala. Istraživala sam gde mogu i šta mogu raditi. Radila sam i dan danas radim, nadam se ne još dugo, u državnom sektoru. Plata ko plata. I život zahtevan, naravno. Onda sam krenula da radim i privatno. Videla šta tu mogu, opet to nije bilo dovoljno. Istražila sam i nevladin sektor, osnovala svoju nevladnu organizaciju. Sve sam sektor istražila. I shvatila da tu teško. U trenutku kad sam dobila ovu mogućnost, sam radila 3 posla. Ovo sam prepoznala kao poslovnu ponudu, na pamet mi nije padalo da pristanem. I onako, sam malo više, onda ni toga neće biti. A onda, mnogo sam zahvalna toj mogućnosti, jer ova kompanija za sve vas koji ste na početku, daje mogućnost pa da se snabdete samo jeftinije. Ne morate da radite, nemate obavezu, ako vam sad nije moment, prigrlite mogućnost da pomognete sebi, makar na nivou zdravlja. I ja sam to prepoznala, tako krenula, bez ideje da ću bilo šta raditi. Moja vokacija je da pomažem ljudima. Pošto je ono što sam počela da koristim iz Kalimente, meni donelo boljitak koji su ljudi prepoznavali, počeli su da me pitaju šta je to što koristiš. Ja sam se našla u situaciji da treba da pričam, a nemam vremena za to. Onda sam pitala moj mentor, to je čovjek koji je meni promenio život i kome sam u 3 naredne života zahvalna, Zorana Đelković, slušala ste ga malo pre. Da radim doktora. I on me je naučio nečemu što je opet i sam rekao da je naučio od naše zlata, naše zvezde, našeg sunca, Irene Radojević. Rekao mi je, pa, ako ne možeš da pričaš, daj im ono što može da im priča. To su CD-i, to je materijal. Jednostavno, kreni na taj način. Tako sam krenula. A onda sam otkrila da u stvari, najpre Kiyosakija, najbogatiji ljudi na svetu tragaju za mrežama i izgrađuju ih. Svi ostali samo traže posao. Da od posla nema mnogo vajde, ali od toga da pomognemo drugima, to i pomognemo sebi, napravit će razliku. Kaže, razlika između pobednika i gubitnika određuje linija cilja. Pobednicima nije stalo da li će preći prvi ili poslednji taj cilj. Stalo im je samo da pređu. Gubitnici odustaju pre nego što pokušaju da pobede. Gubitnici svakog dana pretrče 95 metara trke na 100 metara. Ko smo mi? Ko ste vi? Videli ste ljude koji su ovde govorili. Ko su ti ljudi? Da li su to ljudi koji traju 100 metara? Da li su? Da, to su dokazali. Da li ste vi ljudi koji traju 100 metara?
To je pitanje za svakog od vas. Da li će život biti ono što se spontano desi ili ono što ćete sami od njega napraviti? Da li ćete dozvoliti da vam Bog telefonira, a vi ne slušate? Ja sam srećna što sam poslušala i što nisam zatvorila oči pred ovakvom prilikom. A onda sam nedavno, kao podsjećanje na to, dobila nešto od moje drage paralelne linije s Derem za rođendan. Vidite kako ovo, da li gledam ili zatvaram oči pred životom. Napravite od života ono što želite da bude. Širom otvorite oči, zgrabite šansu i dođite na binu. Hvala.